Kume! Evo mene kume. Šta ima kume? Joj ništa, brate, bilo stres, stres kuće, sve strese je bilo stresa. Ne može ja bo... pao dok je pao. Ha? Bio stres. Bio potres, jel? Ovo se bio sve ovako je bio. Pa šta je bilo? Joj kume, sve strese Bogu. Baš, je spao? Ja se pao dok je pao. Pao s kreveta kad je bio, jel? Oj, brate. Jel bio jak? Joj, bio jak, trese kući, sve strese. Oj, jebote, dan te jebu. Šta vi tu, djeco? Joj, kaže, šta je ovo, evo, kruce, 500 stote. Brže 500 stote kruce. Kume, brate, znači bilo je potres, kume. Oj, brate, kume. Pa šta ćemo sad, kume? Pa, zove se kuću pičku. Ha? Znači, ošlo je sve. Ošlo sve, kume. Kume, debi reci... Kume, debi reci sad, kume, sinoć kad sprimio onu infuziju. Da. Jel dobro? Je dobro sad. Ha? I injekciju? Joj, dobro je sad. Evo, ljudi, čovjek koji je primio prvu injekciju preto korone i cazina. Evo vidiš kako se osjeća sad. Pravi. Sad je čovjek drugi nama. Čovjek je drugi nama. Evo, čovjek je prvi je primio injekciju preto korone. Evo vidite i sami da se osjeća ekstra. Jel' tako? Jes. Bravo, kume. Kume, gdje si ti, men? Evo me. Šta je starije, kobile ili ždribe? Ždribe. Bravo, kume. Bravo, kume, kralju. Kume, daj do 10, molim te. 1, 2, 3, 5, 10, kume. Zid, mol, ne čuje narod. 1, 2, 3, 4, 5, 10. 10? Bravo, kume. Bravo. Kume, znači treslo, ti spao sinoć s kreveta kad jutro si. Trese je bilo kuća strese. Znači pao s kreveta. Ja mislim šta je ovo sad povog. Baš? To je bilo 1 sat, kume. Ha? 1 sat to je bilo trese. Može bove. Moja kuća strese, kako se neko kaže, neko čupa i kuću i sve, tako strese. Oj, bog. Grmi bog. A gdje mi reci, kume, je li ruka prošla gdje te ujelo lane? Jes, hvala Boga, jes, evo. Malo jes, evo, malo ima osjećaj, malo ima ovo, malo gdje gribo. Gdje gribo, lane? Evo, ovo vidi. A kume, je li bilo veliko lane? Joj, bio ko tele. Ko tele? Ne može bove? Bio ko tele. A ima rogove? Ima roge lake. Ne može bove. Lake roge. Aj jeboti svoj glavu. Šta ćemo sad, kume? Ne znam ja bio šta će. Ha? Ne znam, brate. Kuma, brate, znači velike rogove ima. Aha. A šta je Vuk pojio? Pojio Vuk kapu. A? Nema kape. Nema kape. I šta je još Vuk pojio? Nema kape. Šta je pojio? Vuk. Pojio kapu. I šta još? Pojio zid. Zid pojio? Da, zid pojio. Oj, kume, on je sve te mogao pojesti. Grizo gušće malo. Baš. Kume, da gdje je Dragana pala sinoć? Ma nije, kume. A? Gdje ti meni kaži, ti je spavao meni. Nisam, kume. Kako, gdje, nisi hodao? Bio malo, kume, išao hodat. Dobro, Bogu, kume. To je dobro. Što, kume? To je taki život taki. Moraš ići malo u život. Da, život svoj. Bil ti išao malo sa mnom? Pa bi išao. A? Aha. Ne može se baviti? Aha. A ne da te Dragana? Pišu svaka, Bog i dragi, pišu Saša, kaže, pišu, kaže, kum, ako, kum. Piše kum, hajmo, kaže, vi vodite mene, kaže. Vi vodite drugi koji pišu, nek vodi, oni mene vodi, koji on. Da. Da tako, kume? Tako je, kume. Da. A ko tebe najviše voli? Voli mene kum. I ko ti najviše dadni? Kum. Je li tako? Kum Huda. Tako je, kume. Kume, bil ti išao sad za Sloveniju, a ostavio mene? Ne Bogu. A? Ne Bogu. Kažu da bi... Ma ne, neko da ovo je para i para. Nema para i ostati. Ne može baviti. Ma nema para. Nema para. Para nema para, treba ostati. Znači, mene nećeš ostaviti? Neću.
Nema para tu. Pa kume, jel te dobro kod mene? Meni nije dobro, ja bih rekao da sam mi nije dobro. A jel ti dobro? Jes, A? jes, Baš da ti dobro ti je? jes dobro. Ekstra? Estka, dobro. Joj kume, brate. Kažu ljudi da ja tebe ne plaćam. Ma plaća Bogu. Svi šta ljudi viču Ma kume. neko ne lažu. A? Neko lažu. Kaže kum ga ne plaća. Plaća je Bogu. Neko ne lažu. Koji treba uza blok nama? Nama kume blok. Ko što priješe nama blok? Jel' Imate. Ma to tako. Tako je kume. Kume, gdje si ti kume? Evo mene kume. Da se moj kum ne spao. Jese Bogu. Sigurno kume. Jese, bilo malo ovo stresa, ovo malo brete. Prepo brete. Jesi bio prepo? Jesu prepo Bogu. O jebem kume. Ne daj kume na sebe. Jesu Bogu, jesu tamo uste sve, kada je ovo šta je? Šta je? Tresa. Uče je. Kume, brate, kume, šta ćemo ja i ti? Ne znam, brate, kume. Kume, ja ovdje za Ameriku. A, ne znam, brate, kume, kući ja. A? Ne znam, ja s tobom. Pa nemoj ti ostaje Ja ovdje. s tobom nama ode. A? I ja nama s tobom. Nemoj se boj. Bogo. Ode ja kume malo do Amerike, vi šta I ja imamo. iz Amerike ima pas s tobom, ode i ja s tobom. Pa ne moraš ti moraš biti ovdje. O joj, nema bi ja biti tu. Što kume? Nema biti sam, kume. Pa kako kume? Nema, pojest će mu vuk. Poješće to vuk, jel? Da, pojest će vuk. Neće kume da pojest vuk. Hoće čuko. A? Hoće čuko. Kume, šta je stariji, vuk ili čuko? Vuk. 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 Koliko vuk ima nogu? Vuk ima 4 noge. A majmun? Mamo i 5. Dobro, kume. Dobro. Kume, gdje malo mahne ovaj publik?